Ekipe zimske službe javnog preduzeća za izgradnju ovih dana su 24 časa na terenu. Prema rečima Branka Miličića, zamenika direktora javnog preduzeća za izgradnju, sva raspoloživa mehanizacija je u potpunosti funkcionalna, a zahvaljujući dobroj organizaciji i marljivosti radnika ovog preduzeća koji neprekidno rade, sve ulice su čiste i prohodne. Godinu smo krenuli sa dobrom količinom materijala na stanju, negde oko 2000 tona rizla smo imali na stanju i oko 400 tona soli za prvi udar snega. Prve snežne padavine su nas dočekale u subotu 6. na 7. kad je krenuo sneg da pada i prvi minusi. Od tada pa do današnjih dana ekipe su non stop na terenu, trude se da održe putne pravce prohodnim u gradu i u mesnim zajednicama oko grada. Tako da za sada nemamo nekih većih problema i kvarova. Koje su lokacije najkritičnije, koja su to mesta u opštini gde imate najviše posla? Što se tiče teritorije grada, sve gornje ulice po obodima grada koje su na višim nadmorskim visinama su kritične: Grabovica, Lunjevica, Luga Karadžića, recimo Natalije Carevića, Dragane Jeftića, a što se tiče sela, sva gornja sela, Družnici, Pranjeni, Gojna Gora, Teočini, tako redom, Trudelj, Vrbava, bukvalno sve nadmorske visine koje su preko 450 metara su problematične za ovaj period i za ove minuse. Recite nam, kada je reč o samom gradu, šta je sa uskim ulicama? Da li mašine mogu prolaziti i odraditi svoj posao? Dobro pitanje, to nam je generalno najveći problem, pogotovo u uskim ulicama. Ovom prilikom bih apelovao na vozače da svoja vozila pokušaju da slone u stranu da bi mašina mogla da prođe. Dešava se da tokom noći, posle ponoći, mašina ne može da odradi deo terena koji je potreban zato što je neko vozilo na putu parkirano nepropisno ili na kolovozu i ne može da prođe, i onda je to problem i vratiti mašinu koja ima u bruto masi nekih 30 do 40 tona unazad. Dešava se da uopšte ne možemo da očistimo tu ulicu do jutarnjih sati kada fizički ljudi moraju da izađu na teren i da sa prikolice traktorske ili sa kamiona ručno lopatama bacaju mešavinu da bi se sneg i led otopio. Pomenuli ste da ekipe rade 24 časa. Koliko je ekipa, odnosno koliko mašina je angažovano u samom gradu? Mi imamo dve baze. Jedna baza je ovde u gradu, samom gradu. Druga baza je u Pranjanima. Ona obslužuje ceo taj pranjski kraj i nekih 10 mesnih zajednica. Ukupno imamo 7 kamiona, 3 skipa koja su na terenu grada i kamion i skip koji su u pranjanskom kraju. Takođe stoji i dva traktora koje rade baš ove kritične ulice koje su uske, koje nisu prohodne ili koje su jednosmerne ili nisu do kraja asfaltirane i završene. Radnici zimske službe već 7 dana za redom rade 24 časa, što svakako zaslužuje pohvale. Iskoristio bih ovu priliku da pohvalim radnike javnog preduzeća iz ranije opštine koji su na terenu 24 časa na dan i koji troše dosta svoje energije u ovim teškim uslovima rada gde je veliki minus i gde nije lako raditi. Bez njih ovo ne bi moglo da funkcioniše i naši građani ne bi imali koliko toliko čiste i bezbedne ulice za komunikaciju, saobraćaj i prevoz. Imajući u vidu da nas i narednih dana očekuju niske temperature, povremeno i padavine, pred radnicima ovog preduzeća je dosta posla. Treba održati sve putne pravce prohodnim, a koliko je to posla dovoljno govori podatak da je reč o velikoj kilometraži koju treba preći. Naprimer, od Dragolja do Bogdanice i Gojne Gore udaljenost iznosi 114 kilometara.